Dobro, došli u novu line-up epizodu sa Svojketom. Već smo smokovali desnu stranu A-sajta na Miražu, a sada da vidimo kako to možemo da smokujemo tiket na nekoliko načina. Prvo i prvo, dobro poznato mesto sa leve strane kante. Znate već odavde smo bacali skoro sve smokove za A-sajt, tako da u teoriji, ako vam sad igrači ostave smokove, možete da zasmokujete ceo sajt. Idete do kante, nišan ide odmah ispod na ovoj antenici, ispod ovog bele tačke. I želite da vokujete napred dok ne stignete do ove sledeće, donjeg dela antene. Dakle, nišan ovde, ide shift, ide W, ide jump throw. Smog pada na kutiju i odlično će zasmokovati tiket. Drugi smog, dolazimo sa te spona i stajemo ovde uz samu ogradu. Nišan ide, kada bi pratili ovaj krov zida i preselili nišan na ovaj zid, nišan otprilike ovde. Levi klik, jump throw. Ista priča, smog će pasti na kutiju, tako da ako neko želi da se popne gore na kutiju da vas gleda preko smoka, ništa od toga, hvata i ovu levu stranu. Sljedeći spawn, idemo sve bliže i bliže A sajtu. Na ovom iskošenom zidu stanete na sredinu. Nišan ide na sred ove lestvice. Po sredini. To bi trebalo da bude još jedan dobar smoke za tiket. Levi klik, jump throw. Ista priča. Smoke će pasti na kutiju. Četvrti smoke na sredini vrata. Nije kao oni neki raniji koje smo bacali sa ove ivice vrata, već na sredini vrata. Line upujete se zahvaljujući ovim rešetkama. Nišan ide na donju levu ivicu ove cigle, nekako je bar meni najupečatljivija od svih pored ovog zida. Dakle, donja leva ivica, levi klik, jump throw. Ovaj smoke ne ide na kutiju, ali će se vrlo lepo parkirati pored kutije odmah, tako da ista priča, niko ne može da vidi preko smoka. I još jedan smoke koji može da vam pomogne ako ste već izašli iz ulice i sada treba da zasmokujete CT, stanete u ćošak kod ovih Tetris kutija. Nišan ide na ovu levu gredu, visoko na zgradi i samo levi klik. Smog će se odbiti uz ovaj kosi zid. Pada direktno ka CT-u. To je još jednom odlično zasmokovan CT spawn. Hvala vam što ste pratili line epizodu. Vidimo se neku sledeću priliku.